O trpljenju. Iskazivanje jednom monahu koji prelažaš iz manastira u manastir ne trpeći uznemiravanje od bratije. Ima ljudi kojima se čini da dobro može biti samo tamo gde oni ne žive. Gde god oni živeli, na sve se žale. Niko im nije dobar, a svi im nanose uvrede. Eh, kada bih mogao da se nastanim tamo i tamo, vele takvi, sve bi bilo mnogo drugačije. Svi takvi stalno nešto traže, prelaze sa mesta na mesto. A mogu li takvi ljudi uopšte naći mir? Ako se ne manu svoje impulsivnosti i netrpeljivosti, nikada neće naći spokoje. Naprotiv, ukoliko se naoružaju strpljenjem i razboritošću, svakako da će veoma brzo steći mir. Jedan monah živeo u opštežiteljnom manastiru, gde ga je petorica braće volela, a jedan ga je vređao. Monah nije mogao da otrpi te uvrede i otišao je, misleći da će naći spokojstvo u drugoj obitelji. Ovde ga je 8 monaha zavolalo, dok su dvojica osjećala mržnju prema njemu. Zatim je krenuo i u treći manastir, gde je naišao na ljubav i razumevanje od sedmorice, a mržnju iskusio od petorice monaha. Šta mu je bilo činiti? Otići ću, reče monah, još na neko mesto, tamo će mi sigurno biti bolje. Tako on ode i u četvrti manastir. Na putu za taj manastir on sede da se odmori i poče da razmišlja. A šta će biti, upita on sebe samoga, ako budem svaki čas tako prelazio s mesta na mesto? U čitavom svetu neću naći mir. Bolje mi je da nešto i otrpim. Ovako kazavši sam sebi, on uze hartiju i napisa: sve ću trpeti radi Isusa Hrista, Sina Božijeg. Privezavši tu hartiju za pojas, on dođe u novi manastir i nastani se u njemu. Onako kako je bilo u pređašnjim obiteljima, bilo je i ovde. Posle izvesnog vremena monasi su počeli da ga vređaju, ali on više nije osjećao uninije. Čim bi ga neko uvredio, odmah bi pročitao ono što je napisao i to mu je davalo spokojstvo. Najzad je njegovo trpljenje odnelo potpunu pobedu. Monasi koji su ga vređali zamolili su ga za oproštaj i prestali da to čine. Prema tome, braćo, ne čine nas karakteri ljudi sa kojima živimo srećnim ili nesrećnim, nego karakter koji sami u sebi obrazujemo živeći sa drugima. Ljudi su svuda ljudi, a ne anđeli. I mi ne živimo na nebu, nego na zemlji. Zato umjesto da razmišljamo o tome kako nam nije dobro iz razloga što ljudi sa kojima živimo nisu dobri, najbolje da pogledamo na sebe i pomislimo da nam nije dobro prosto zato što mi sami nismo dobri. Ili jednostavnije rečeno, da se naoružamo trpljenjem. Trpljenje je lek od svih neprijatnosti. Umeti trpeti znači umeti mirno živeti. Amin.